Gospođa Šnele, jedna od ključnih tačaka o kojoj u poslednje vreme govorimo, a jako je važna, jeste prevencija uopšte. Koja je uloga centra i koje su to aktivnosti koje vi preduzimate? Pa, uloga centra je da podignemo, znači, svest naših ljudi o tome da moraju da se javljaju redovno svom lekaru na te redovne preventivne preglede, a ne onda kad dođe do bolesti, pa onda je već kasno. Znači, mi ovde držimo 4 škole svakog meseca, to je škola za trudnice koja ide uglavnom početkom meseca, to je ta prva nedelja, kao i danas što imamo. Zatim imamo školu za dijabet koju drži doktorka Marina Manić, onda imamo školu za hronične opstruktivne bolesti pluća koju drži doktorka Srebra Kostić i imamo znači školu za kardiovaskularne bolesti koju drži doktorka Marina Manić sa sestrama, znači koje takođe vrše te edukativne kurseve. Šta je bitno? Bitno je da svi pacijenti koji su zainteresovani za ove naše aktivnosti koje se odvijaju svakodnevno u preventivnom centru mogu da dođu ovde kod mene posle 11, da se prijave i da im ja dam uputstva kada da dođu i kada se škola odvijaju. Koliko su ljudi zainteresovani za ovakve škole i za ovu vrstu predavanja? Pa zainteresovani su, znate koliko, kada ih nešto zaboli, e onda dođu da nešto čuju, a pre toga ne. Znači, vrlo je teško animirati ljude da bilo šta saznaju o svom zdravlju, o tome kako da vode zdrav stil života. Eto, u takvom vremenu živimo, valjda ćemo uspeti da svojim aktivnostima povećamo tu svest ljudi da počnu da razmišljaju o svom zdravlju. Evo, sada ide 24. znači septembar, kada je Svetski dan srca i onda, znači, mi svojim akcijama pokušavamo da podignemo taj svest ljudi da malo utiču na svoje zdravlje time što će promeniti način ishrane, zatim jesti što više voća i povrća, fizičku aktivnost, bar 30 minuta dnevno je dovoljno da povećaju, znači, i da smanji svoj rizik za bolest, a da utiču na svoje zdravlje. Zatim, da redovno kontrolišu šećer u krvi, holesterol, da redovno kontrolišu svoj krvni pritisak. Sve to će biti ovde, bit ćete obavešteni, znači, blagovremeno, bit će ovde jedno predavanje, patronaža će obaviti, znači, predavanje u školi, putem izložbe ćemo takođe obavestiti javno mnjenje o svemu. Vi obaveštavate, znači, građane i da kažemo, za prevenciju da ne dođe do nekih bolesti. Međutim, postoji i onaj oblik prevencije ukoliko je došlo do nekog problema, kao što su visok pritisak ili šećer u krvi, da i tada postoji prevencija u slučaju što dužeg očuvanja zdravlja. Da, da. To su u stvari i prvenstveno cilj ovih naših škola, da i kad je već došlo do toga, onda ljudi uglavnom dolaze da se informišu šta i kako dalje da nastave svoj život i onda mi njima dajemo uputstva, određene dijete, savete. Znači, nije loše da ljudi to znaju, da se obrate ovde, da dođu, to je prvenstveno cilj ovog centra.